priveše predvodni poništu potiše Isusa, te se poveše s nama i veše primio udeo službe ove. Treba dakle od ovih ljudi koji su bili zajedno s nama za sve vreme, kako među nas dođi i zađe od nas Gospod Isus, počeši od krštenja Ivanova do dana kada se uzdrase od nas, da jedan od ovih bude s nama sve do njegovog vaskrsenja. I postaviše dvojicu, Josifa zvanog Sava, koji bi nazvan Jus i Matiju, i pomolivši se rekoše, ti Gospode poznavoče srca sviju, pokaži jednog od ove dvojice koga si izabrao, da primi ovde ove službe i apostolstva, iz kojeg ispade Juda, da ide na mesto svoje, i baciše kocke za njih, i pade kocka na Matiju, i bi pribrojan, jedan na mesto orici, apostola. Širit ćeš ruke svoje i drugi će te opasivati i
i odvesti kuda ne želiš. A ove reči ukazujući kakvom će smrću proslaviti Boga, i kazivaš ovo reče mu, hajde za mnom. A Petar osvrnuši se vide gde za njima ide učenik koga Isus ljubljaše, koji se i na večeri nasloni na prsa njegova i reče, Gospode, ko je taj koji će te izdati? Videvši ovoga reče Petar Isusu, Gospode, a šta će ovaj? Isus mu reče, ako hoću da on ostane dok ne dođe, šta je tebi do toga? Hajde za mnom, onda iziđe ova reč među braćom, da onaj učenik neće umreti, ali Isus mu ne reče da neće umreti, nego ako hoće da on ostane dok ne dođe, šta je tebi do toga? Ovo je onaj učenik koji svedoči o ovome i napisao ovo,